Novi ispad na relaciji učenik-nastavnik. Desio se ovo Beogradsko-srednjoj školi kada se učenik 4. razreda, besan što mu je profesorka oduzela mobilni telefon, uneo profesorki u lice nasred časa i vikao debilčina. Profesorku je učenik psovao, vređao i pretio joj. On se inače često ponašao tako bahato. Svi zaziru od njega. Krupan je, bavi se sportom, prenose mediji. Kako pišu, profesorka je tada samo ćutala od šoka. Do kraja časa ni reč više nije rekla. Gledala je u jednu tačku, osramoćena i ponižena. Prenosi navode dalje reči svog izvora da se tog učenika u školi svi plaše. A kada je njegova majka došla u školu na razgovor posle incidenta, samo se smejala. Slučaj je prijavljen i školskom timu za zaštitu od diskriminacije, nasilja, zanemarivanja. Ova redakcija došla je i do pomoćnih direktora 8. Beogradske gimnazije, koji im je telefonom samo rekao da nije obavešten, ali da je nešto načuo i poručio da direktorka ne želi da dodaje komentare, kao i da škola postupa po zakonu. Iz Ministarstva prosvete navode da će u školu biti upućena gradska prosvetna inspekcija koja će ispitati naša saznanja.